ja imam talenat. U backstage-u smo naleteli i na jedan interesantan duo. Posle dugogodišnjeg muziciranja samo unutar kruga porodice, Tamara i Dušan su se hrabro odvažili na svoj prvi javni nastup. Ćao, mi smo Tamara i Dušan Milanović. Mi smo, kako to da nazovem, smoteni sobni muzičari. Smoteni zato što ne znamo baš da pričamo o sebi, vidi se, a sobni zato što već 5 godina vežbamo i niko je probamo negde, pa sad ukazala prilika, tako da glasite za nas. I eto, sreće nam bilo. Eto, ona rekla sve umesto mene, tako da, ćao. Izvolite. A jesu brat i sestra možda? Dobreče. Doreč. Mi smo Tamara i Dušan Milanović. Brat i sestra? Da, brat i sestra. Da, idem po očima, idem. Jel? Te plavi odavde. Da. Šta ste nam spremili? Svirat ćemo, to je duo će svirati, ja pevam od Sinead O'Connor, Nothing Compares to You. Oh, da. It's been 7 hours and 15 days since you took it away. Since you've been gone, I can do whatever I want. I can see who. Prvi put da sam se ja od interpretacije stvarno ne ježio. Znači, apsolutno gotov proizvod, savršen. Hvala. A ti, recimo, ti pevaš negdje ili ovako, iz hobija? Ne, ovo smo samouki, ja sam vežbala, mislim, godinu dana imam samo neki bend s kojim sam imala samo par, mislim, 5 svirki do sad i nemamo sreće s basistima. Ne, a šta svirate, koje vrste muzike? Pa, alternativu neku, od domaćih radimo Negativ, a od stranih Skunk Anansie i neke bendove sa muškim vokalima s kojima sam ja počela pevati. Ne, moram da ti kažem, na primjer, ovu pesmu koju si iznijela, ona uopšte nije alternativa. I mislim da ne bi treba naravno da sve pevaš i da sve žanrove prođeš kroz njih, ali tvoj glas je, znači, onako lirski, tebi trebaju melodije, da on izađe onakav kakav je. Po meni, šteta bi bilo da to u nekoj alternativnoj samosferi, tvoj glas je masovan. Hvala, hvala ti. I svaka čast. Ivane. Nikada ne bi pevala ovo s ovim razumevanjem da se upravo nisi bavila alternativnom muzikom i da ne slušaš nju, tako da ja mislim da treba da upravo ideš u tom pravcu. Jer ti možeš apsolutno sve i to je ono što se vidi. Kompletan sadržaj onoga što ti nosiš, glas je potpuno... Da, ali ono što si čuo, to nije alternativa. To je
čista komercijala. Šinido Konar prisuje princ. Hvala profesore. Tako zvani Roger Nelson. Pa ne, da je... Hvala profesore. Stvarno šteta za krivi savet da dobiju. Da, da. Znači, ovo je čista komercijala. U krajnjoj liniji sama se odrediti prema onome šta ćeš dalje raditi. Hvala. Danice. Što se mene tiče, šta god, ovo je prelepo, ovo je leglo i to si tako osetila i tako si donela da je savršeno, stvarno. Ali šta god, ja verujem da ćete vi to sve zajedno da napravite čudo. Hvala. Hvala puno. Da glasamo. Ivane. Naravno, da. Hvala. Danice. Da. Hvala. Bravo. Hvala puno. Ali diskusija se nastavlja. Kakva alternativa, bre, pa to je žali Bože. To je isto kao što peva ovo malo Ivanu, tako je mala Ivana propala. Ivana Pavlović, najbolji vokal svih vremena, se zabila u to glupo razmišljanje. Meni žao. Ne da mi je žao, evo je užas. Devojka vuče sadržaj, razumeš? Ovo je komercijalna pesma, čista, najjednostavnija, moguća. A odakle ste vi? Inače iz Jagodine, ali smo u Beogradu već. Ja 4 godine, on godinu dana. Koja je razlika u godinu? Dve? Tri... Dve. Ti si stari? Ne. Ti si stari? Jao, znači maltretirala te. Šta ti umeš sobi danas? E, hvala vam puno. Hvala tebi. Ćao. Ćao.